pesma, pa ću vam večeras uvek neku novu pesmu odrecitujem i odsvira, a za večer sam spremio za vas Svet slobode. Pospan mesec sneva, sunce se budi, Slavoj ljubko peva, za slobodom žudi. Raširenih krila živahno poleće, visina mu je mila sa doživljajem sreće. Za pticom gledam, pomalo joj zavidim, i ja bih da se predam slobodi koju vidim. Život veselo slavi, uz cvrkut se rađa, svetlo sunca najavi, od mirnog sna je slađa, koja nas putem ljubavi vodi u nebeski svet ka večnoj slobodi. Ospan mesec sneva, sunce se budi, slavuj ljubko peva, za slobodom žudi. Raširenih krila živahno poleće, slobodi sina mu je mila, sa doživljajem sreće. Za pticom gledam, pomalo joj zavidim, i ja bih da se predam slobodi koju vidim. Za pticom gledam, pomalo joj zavidim, ja bih da se predam slobodi koju vidim. Život veselo slavi, uz cvrkut se rađa, svetlo sunca najavi, od mirnog sna je slađa. Život veselo slavi, uz cvrkut se rađa, svetlo sunca najavi, od mirnog sna je slađa. Koja nas putem ljubavi vodi, u nebeski svet ka večnoj slobodi. Nas putem ljubavi vodi u nebeski svet ka večnoj slobodi. U nebeski svet ka večnoj slobodi. Koja nam putem ljubavi vodi nebeski svet ka večitoj slobodi. Znači, šta je ovde ključno, koje reči? Ljubav, nebeski svet i sloboda. Jedno pitanje za desnu možda mu stranu. Simbol ljubavi je srce. Mi ovde imamo poruke ispisane u srcima, simbolički. Da li ovi ove završne reči imaju veze sa vama? Da li ste dovedeni nekom višom svesnošću i najvišem? Ili ta veza ne postoji? To ćemo videti malo kasnije. Pri toga samo da objasnim koji je sadržaj ovog našeg predavanja. Svi težimo blagostanju, prirodnom blagostanju. A činioci prirodnog blagostanja, ako bih izdvojio,
bili bi zdravlje, potom uspesi koji donose materijalnu sigurnost, ljudi smo, živimo i u ovom svetu, a potom ljubav i duhovna punoća. Kad pripremam predavanja, a do sada sam ih imao stvarno na hiljade, ako držim predavanja 35 godina, maltene neprekidno, ponekad i dva, pa računajte koliko je to. Znači, stvarno težim da ona bude u onoj meri zanimljava, da bi vezala vašu pažnju, da bi vam bilo prijatno. Ali uz to, znajući da prijatno, ako se ponavlja, isklapi, izbledi, ljudi se zadovolje, ali ako uz to prijatno dodamo i korist, e onda je to neiscrpni izvor koji vezuje ljude. Ja ću težiti da bude i zanimljivo, a opet iznad svega da bude i korisno. Prvi uslov te korisnosti ujedno zadovoljava onu čežnju vekova, čežnju koju su još drevni Indusi u svojim vedama iskazali kao Atmanam Vethi. Potom su Grci kao vrhunac orfičko-apolonsku, potom i pitagorejske mudrosti, to izrazili svojim rečima gnoti se auton. A onda su Rimljani, prateći grčku misao, to preveli kao nosce te ipsu. Šta zapravo znači? Upoznaj samoga sebe. I mi ćemo ovde upoznati neke osnove našeg bića i to poznavanje neće biti samo radi znanja o sebi, nego sa jednom svrhom, da to primenimo, da jednostavno razvijemo neku unutarnju tehnologiju koja će već večeras da vam otvori priliku, mogućnosti da ostvarite taj unutarnji pogled koji je prethodnica onome što rekao, prirodnom blagostanju. U tu svrhu, prvo da vidimo nešto o našim sadržajima svesti i našim mislima. Samo pre toga ću... Kada je Tesla početkom veka izrazio svoje mišljenje o mislima, rekavši da energija jedne misli može odrediti budućnost svemira, naučnici su to nipodaštavali. Ljudi ga nisu razumeli. Jer prvo, u to vreme, misao je bilo nešto neuhvatljivo. Nešto što se javi, negde utone u neki nepovrat, sem ako se ne setimo. Nije bilo ni pomena o energiji misli. Međutim, 1924. godine počinje merenje moždanih zračenja, moždanih talasa. Šta naučnici uočavaju? Da mozak neprekidno izračuje određenu energiju, određena elektromagnetna polja. Elektromagnetizam je jedna od sila, a sile prenose energiju. Potom, razvijajući fiziku i tehnologiju svesti, fiziku svesti kao neku novu para u zagradi psihologiju, tehnologiju svesti kao neku novu meta u zagradi fiziku, došli su do jasne odrednice da je u moždanim zračenjima
upisan sadržaj svesti. Da moždana zračenja nose misao. Šta je nepobitni dokaz da je to baš tako? Pa naš govor. Jer šta se dešava ovde što vidite u ovoj završnoj rečenici? Znači, misao pokrene moždane ćelije. Iz njih zrače živčane struje. Te živčane struje dolaze u ovom slučaju do grla. Čovek izgovara misao. Šta to znači? Pa u tom elektricitetu je upisan sadržaj misli. Ćelije organa govora ga prepoznaju i bespogovorno izvršavaju ono što smo mislima poslali preko moždanih ćelija. Znate, ovo je jedno otvaranje, otklapanje nečega mnogo dubljeg. Ne samo da ćelije organa govora prepoznaju značenje naših misli, posebno ako to značenje, kad je to prigodno, prevedemo u osjećaj, nego i reaguju na to značenje. Pre svega, mislim na one skupove ćelija koji sačinjavaju određene organe. I posebno bi se osvrnuo na one grupe ćelija koje sačinjavaju naše hormonalne žlezde. U tom slučaju put izgleda ovako. Znači, misao pokreće moždane ćelije. Stvarajte sliku. Iz moždanih ćelija, pokrenute mislima, zrače živčane struje. Živčane struje deluju na hormonalne žlezde. Hormonalne žlezde deluju, stvaraju hormone, a hormoni utiču na ostale ćelije, na skupove organa, na određene organe, jer su hormoni biohemijski nosioci stanja u kome se nalazi. I šta iz ovoga proizilazi toliko jasno? Da je sadržaj svesti, da su naše misli zapravo okidač koji pomaže da se stvore određeni hormoni, a kako rekao, oni su biohemijski nosioci stanja u kome se nalazi. Šta je u tome izuzetno bitno? Ono što koristimo u našim seminarima i na našim radionicama. Pošto uz seminare držimo i određene radionice. I tu postoji poprilična razlika. Recimo, koristeći ova znanja, mi možemo mislima i energijom misli da uđemo u podsvest. U bioenergijski deo podsvesti. Znači, ako to hoćemo, u odgovarajuću hormonalnu žlezdu. Možemo rečima, obrascima da pobudimo tu žlezdu da luči one hormone koji nam trebaju. Možemo da pobudimo, recimo, epifizu, da luči hormon smirenosti, melatonin. Možemo da pobudimo hipofizu, da luči hormone zadovoljstva, endorfine. Možemo da pobudimo one ostatne ćelije, gde je nekada bila, ali još je, Boga mi živa, žlezdica, timus, i da postaknemo rad limfocita T. Limfocit T je snaga naše odbrane, naše otpornosti i imuniteta. Osim toga, kad pobudimo, recimo, timus i taj deo, stvara se tvar koja pomaže ćelijama da prepoznaju vitamin E, a on iznutra brani, isceljuje i podmlađuje organizam. I sve bi ovo bila lepa priča da nemamo uređaje preko kojih sve to možemo da izmerimo. Naime, pre početka samog seminara, inače seminar je subotom, od 6 ko dolazi prvi put, dođe u 5:30 da bi bio izmeren, šta se meri? Prvo, opšte stanje organizma.
znači opšta otpornost. Nalazi se daju u procentima od 1 do 100%. Potom možete da pratite rad najvažnijih 12 organa. Zatim rad odgovarajući, rad žlezda i njima odgovarajući čakri. Jer za fiziku i tehnologiju svesti čakre su petodimenzionalni oblik hormonalnih žlezda. Znači, energija koja je izdignuta u neke više oblasti. Potom možete da vidite energetsku piramidu. Da li više proizvodite i primate ili više trošite energije. A od toga opet zavisi da li ste mlađi ili stariji od samih sebe. Šta to znači? Upoređuje se kalendarske sa biološkim godinama. Potom možete da vidite stanje stresa, rad mozga i opet, kažem na kraju, razliku između svojih kalendarskih i bioloških godina. Znači, to vršimo pre vežbe. Potom radimo odgovarajuće vežbe, gde na ekranu, jer ovde se tačno vidi slika, vi možete da pratite šta se dešava sa vašim organima, sa hormonalnim žlezdama. Možete da pratite sobstveno poboljšanje do koga dolazi onim krunskim dostignućem, a to je pravilno korišćenje misli, kako reko time moždanih ćelija, živčanih struja, hormonalnih žlezda i hormona. Mi smo imali 329 merenja. U 327 slučajeva je poboljšanje. Samo u dva slučaja ostalo isto i dva puta smo ponovili merenje jer su se desile neke okolnosti koje su uznemirile osobe koje su učestvovale na seminaru. U jednom slučaju bila je jedna nepovoljna vest, u drugom slučaju mladić, to mi nismo znali, imao je povređenu kičmu, pre toga i u toku vežbe zaboli ga kičma. Tako da smo morali prvo to da smirimo, pa da ponovimo merenje. Sve to postaje vaše unutarnje znanje kada pohađate ova tri seminara, zapravo tri dolaska, i dobijate diplomu da ste pripadnici Tesline, teslijanske, naše teslijanske zajednice. To je subotom. U sredu, oni koji su završili taj prvi deo, koji su stekli određene sposobnosti, dolaze da bi ih naučio kako da pomognu sami sebi. Znači, u prvim slučajevima ja vas vodim dok taj povoljni način razmišljanja ne postane na neki način deo vaših navika. A navika je druga priroda. Kako kažu Francuzi, l'habitude est seconde nature. Kad se to postigne, znači to radimo sredom, vi ovde polažete. Šta polažete? Merimo stanje u kome se nalazite pre nego što vas naučim i što ne počnete sami da radite vežbu. Sednete lepo ovde, a aparat pokazuje i vi određenim obrascima koje naučite i na određeni način disanjem vidite i sami šta vam najviše odgovara i poboljšavate stanje. Recimo, ovde je taj treći seminar koji je završio od vas, samo Gorda. Ja imam tri, nisam sredom bio. E, sad sredom ovo. Prvo sledeće. I šta se desilo? Do sada je bilo, skoro smo počeli, 18 polaznika. Svih 18 su uspeli da sami unaprede sebe. E sada, zašto je to bitno? Ako vi ovde pratite da dolazi do poboljšanja, vidite, poboljšanje rada, recimo žlezde epifize,
povećava se sadržaj melatonina, endorfina, onih hormona koji prate povoljna stanja svesti. Ali sa čime je opet to povezano? Naravno, sa zdravljem. Ali kao što rekao, na kraju se vidi određeno biološko podmlađivanje. Sa čime je to povezano? Sa onim što savremena nauka naziva telomeri. To su zapravo završeci DNK. Zapravo DNK, deo DNK su hromozomi, u hromozomi su geni nasleđe i taj nastavak hromozoma naziva se telomer. Šta je pokazano? Da je telomer statistički povezan sa dugovečnošću. Vidite vi sada, ako dolazi do podmlađivanja, poboljšanog rada, celokupnog organizma, po prirodi stvari, posredno mi produžavamo, a i to je naučno dokazano, kada je čovek u povoljnom stanju svesti, DNK kao jedan od najznačajnijih sačinitelja ćelija, DNK, RNK, onda bjelančevine, masti, šećeri, iz toga i voda naravno, od toga se sastoje ćelije. Znači, šta se pokazuje? Pokazalo da pri povoljnim stanjima svesti, koje su korisne za zdravlje, za život, za dugovečnost, DNK se, molekuli DNK, ti lanci se šire i daju mogućnost ubacivanja, stvaranja novih molekula i obnavljanja. Ako se širi DNK, svakako se šire i telomeri. Šta mi ovde uspevamo? Ljudi moji, uspevamo ono što je stvarno poprilično ispred znanja savremene nauke. Da mislima utičemo na dugovečnost, na telomere. Naravno, o ovome ne da ne bi govorio, da nemam u dokumentaciji tih 329 merenja koji pokazuje ovo čemu vam govorim. E sada pogledajte, ako je vama pružena mogućnost da jednostavno poboljšate ono vrednosno u životu, kvalitet života, da produžite život. Šta je još neophodno? Ono što je naredni uslov, to je uspeh i materijalna sigurnost. Znači, pogledajte, taj sadržaj misli, sadržaj svesti, objasnio sam, prostire se kroz organizam. Ponovit ću obrazac, misao, moždane ćelije, živčane struje, hormonalne žlezde, hormoni, uticaj na ostale ćelije. Ali isto tako, sledeća slika, da ne ulazimo u to. Sledeća. Ajde, ostanemo ovde. Šta se takođe dešava? Znači, energija naših misli ne ostaje samo u organizmu. Jer pored živčanih struja, mozak odašilje i moždane talase. Pa imamo sledeći, ajde kažem, obrazac. Misao, moždane ćelije, u ovom slučaju moždani talasi. Moždani talasi su iste prirode, nastaju isto vreme, u istom mestu, kao i živčane struje. Znači, prirodno je da i oni nose sadržaje svesti. S tim što uranjaju ovo jonsko okruženje. Šta se tu dešava? Ona pojava koja se u psihologiji naziva Jungovi sinhroniciteti. Mada je to istraživao pre Junga, recimo, temeljno i Leibniz i drugi naučnici. Pa i Tesla dodiruje tu oblast. Šta znači sinhroniciteti? Znači, podudarnost misli i događaja.
podudarnost, ajde da kažem, vidljivog i nevidljivog. Leon koji je pomerao srca, nema pojma ni ko će gde da sedi, ni kako će da sedi. A kažem, u srcema su poruke. Ako su te poruke povezane sa vašim rasporedom, imenima, datumima, nečim što je toliko prepoznatljivo, a opet vezano za ljubav, za put ljubavi i taj odlazak u viši svet, pune u duhovni svet, nebeski svet slobode, Boga mi, onda su proradila takozvana torziona polja. A preko torzionih polja mi mislimo, možemo da upravljamo svim ostalim silama, možemo na svoj način da stvaramo i da poboljšavamo budućnost. I evo, ne znam zašto je Leon ove poruke usmerio baš prema dami, jel si namerno ili slučajno, nisi mi gledao. Ne znam. Koja je prvo? Prvo mi re, odavde je prva, a odavde je treća. Jedan, dva, tri. Sa moje strane je treća, sa ove strane je prva. Aj sad da vidimo, jel sam dirao ove poruke? Koja je prva poruka? E, ja sam kao dete, ovo mi se sviđa. Ovako radi moja unuka u 4 godine. Ko vidi bez naočara? Nisam više sigurno, evo ga. Prva poruka, neka bude. Evo, Ljubica. Neka bude. Hvala. Znači, s te strane je prva, neka bude, prva, druga, treća. Hajde da vidimo koja je treća poruka. Znači, ovo je druga, koja li je treća poruka? Kažite vi. Ako vidim, rado. Evo, dajte ljubav. To za... Ljubav. Zamislite, pa ovo je za plavs. Neka bude ljubav. A kako se dama zove? Ljubica. Da, hvala. Ljubav! Kako se ovo desilo? Čekajte, ja imam jedno srce ovde, usmeravam prema vama. Pa, divno. Pravo srce. Tako. Vi ste divni. Koje beše ime? Ivanka, zovu me Vanja. Predivno ime. Ime Svetog Jovana Zajeva. I rođena sam na Ivanđelu. 7.7. Da. Ovde ga osjećam iza glave stalno. Pa ajde da vidimo. Jedna poruka, koji je prvi, onaj prvi uslov za prirodno blagostanje? Rekao, zdravlje, ili tako? Znači, 7.7. Ajde, vidimo koja je 7. poruka. Koja li je 7.? Vidjet ćemo koja je 6. i 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pročitajte koja je 7. poruka. Da, pročitam. Šta je prvo, šta je prvo za prirodno blagostanje? Zdravlje. Zdravlje. Kaže zdravlje. Stvarno zdravlje, da. Piše. Ma vi navijate za mene. Ja, vi se meni mnogo sviđate. Već 30 godina sad vas vidim uživo. A pogledajte vi ovo. Dama pomni, 7.7. I 7. poruka je ono što je bio prvi uslov. Neki ste bili zlatni. Zdravlje. Da. E, ovo je stvarno, vi ste divni. Neće ovo da se ispolji. Ako nemate dovoljno plemenitosti, dovoljno veličine u sebi. Evo, ovi sam pokazao delovanje takozvanih torzionih polja. Ili povežite sa Teslinim skalarnim talasima. Da objasnim. Znači, ovo može da se nazove i tehnologijom svesti, kao rekao, što rekao, nova metafizika. Ali isto tako, ako povežemo sa torzionim poljima, može da bude i neka nova alhemija. Jer odmah ovde smo stvarali Martene ne iz čega. Došlo je do samouvođenja reda iz nereda. I to je delovanje
one skrivene sile delovanja iz pete dimenzije, delovanje torzionih polja. Naime, kada Tesla krajem veka piše svom prijatelju Johnsonu iz Colorado Springsa i kaže: noća sam se prestravio od svog znanja, i objašnjava da je u svetlosti, zapravo u elektricitetu, to je isto elektromagnetizam, svetlost je deo toga, otkrio tragove svesnosti. Naravno, to je naučnicima bilo neprihvatljivo, jer stvarno sagledavaju samo u četvorodimenzionalnom prostor vremenu uzročno-posledičnih odnosa. To je naša fizička stvarnost. Šta smo mi videli ovde? Da postoji neko više prostiranje, neka viša dimenzija od tog četvorodimenzionalnog prostoru vremena. Da postoji dimenzija smisaonih odnosa. Znači, peta dimenzija je dimenzija smisaonih odnosa. Šta bi bila uzročno-posledična stvarnost? Da sam ja rekao: e, vi ćete se zvati Ljubica, sedite tu da budete prvi, pa da sam rekao Leonu: Leone, ajde namesti karte, namesti srca da budu tako postavljena, pa se dogovorio sa vama. Međutim, ljudi moji, da li sam se i sa kim dogovarao? Ovo se desilo spontano. Znači, mi smo delom bića izdignuti iz ovostranog u onostrano, iz uzročno-posledične fizičke stvarnosti u svet više duhovnosti. Iz tog sveta više duhovnosti, ako smo otvoreni duhovnim čulima, dobijemo poruke i od naših voljenih koji nisu među nama. Nisu, mi mislimo da nisu, ali preko anđela i te kako da jesu. I sada ona završna rečenica, reci je: koja nas putem ljubavi vodi u nebeski svet ka večnoj slobodi. Znači, ljubav, Ljubica, nebeski svet ka večnoj slobodi. Evo, ovo je prilika da na jedan uzvišeni način, kada nam šapuću iz onostrano kroz sadržaje duše, izrazim Ljubici saučešće, jer joj je suprug preminuo pre koliko? Mesec dana. Pre 30 dana. Znači, jedan minut ćutanja i od onog dubokog. Ovo je za Dragana. Dragan se zvao. Ma ljudi moji, ovo je znak. Koja je verovatnoća da se sve ovo desi? I Ljubica, i ljubav. Kuda ti padne na pamet u nebeski svet večite slobode? To su znaci, to su znamenja. To je naša spona obostranog i onostranog. To je onaj znak koji pokazuje da je deo našeg bića, taj svetlosni dvojnik, i ovog trenutka besmrtan. To je posebna priča i posebno objašnjenje. To je još uvijek fizički deo našeg bića. Duša i duh su nešto uzvišenije i o njima se ne usuđujem govoriti. To je za ljude koji su duhovni, koji više znaju. Ja kao fizičar mogu da govorim o našem telesnom, umnom biću i o tom našem svetlosnom dvojniku. Evo sada, minutom ćutanja,
U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Kako mogu da kažem? Nek mu je laka zemlja. Mogu da kažem. Ali naše biće, to svetlosno, duhovno, nije u zemlji. Ono je tu. Među nama, samo što ne vidimo. I to je sve po Božjoj milosti. I šta od srca želim i Draganu i svima nama, da se stopimo sa onim bogoživim tkivom, koji je deo naših anđelskih svojstava. To bogoživo tkivo Isus je ostavio rečima: mir vam svoj ostavljam, mir vam svoj darujem. To je veličanstvena, uzvišena spoja, uzvišena spona nas ovostranih sa onostranih. Šta mi zapravo radimo i ovde, i na seminarima, i na radiju, i na radionici? Pa mi zapravo oživljavamo ta anđelska svojstva u nama. Na seminarima, to je jedan praktičan rad, koji nas vodi više ka ovoj materijalnoj stvarnosti, a na radionicama, to je jedan duhovni rad. To je to prepoznavanje naše besmrtnosti i prepoznavanje šta je to u nama anđelsko, koja su to svojstva koja, budeći, približavamo se našim uzorima i pravuzorima, anđelima. Ta svojstva su smirenost i ljubav. I vidimo ovde dobar deo vas koji ste bili i na seminarima, Boga mi dobar deo i na radionicama, gde je predivan osjećaj kad u jednoj dubokoj smirenosti, budeći ta anđelska svojstva u sebi, prepoznajemo tu širu i ovostranu i onostranu stvarnost i uzdižemo se osjećajem blaženstva ka tim višim dimenzijama, ka višim prostiranjima. I evo, ovo je prilika da vas pozovem i na seminare. Seminar je znači u subotu od 17:30. Radionica je u nedelju od 16:00 do 19:00. Tema ove radionice, za seminar znate, tema ove radionice je obnova i čuvanje životne energije. Koga zanima, možemo posle toga, prijavite se, ja ću odmah zvati Aleksandru, to držim sa Aleksandrom, to je na Obilićenom vencu, City Passage, znate gde je. Kako se zove, Majestic, ili tako? Treća zgrada. Treća zgrada od Majestica. 4.19. Posle, kad završi se predavanje, ko želi, predlažem da se stvarno prijavite, višestruko je korisno. Što se tiče same cene, cena je 2000. Ovakvi seminari su, ovakve radionice su između 70 i 120 maraka, ovi evri. Evo sada da se vratimo i onome što je osnovna tema samog predavanja. 7 koraka u psihologiji uspeha. To je zapravo tehnologija torzionih polja. Kao što ste videli, mi možemo da podešavamo zbivanja. Gordan na svoj način, Leon na svoj način sa porukama, Ljubica na svoj način. I svako od nas, od vas, od nas, daje delić doprinosa svemu tome. Vidite, znači to možemo i praktično da primenimo. Recimo, da povećamo verovatnoću da se desi, da se dese oni naredni činioci koji vode prirodnom blagostanju, a to su uspeh,
i materijalna sigurnost. U tom smislu postoji 7 koraka koje ćemo praktično razrađivati na našim radionicama. Ja ću vam samo nabrojati u knjizi Moć u mislima i Pobeda bez pobeđenih i naročito u ovoj knjizi u digitalnom obliku, znači možete da čitate preko računara, zašto? Jer je sve u boji. Da sam je štampa ovako koštala bi preko 2400. A ovako neka normalna cena, stvarno koja pokriva troškove 800 dinara. Nema tu zarade. Ali, zarada dođe sa neke druge strane. I sada pogledajte, koji je prvi korak? Ono što već imate, smiren um. Skladan rad moždanih delova. Koji je drugi korak? Zamislite svoju želju. Sada šta je tu bitno? Svojevrsno je majstorstvo. Zamisliti baš ono što nam je neophodno za prirodno blagostanje. Šta mi se recimo desilo, Boga mi nekoliko puta, recimo jedan slučaj. Zove me čovek i kaže, evo me ispod džipa i psujem vas. To prvo ono, trgnem se, šta će čovek ispod džipa i još me psuje. I počne da se smeje, rekao ovaj otkače. I objašnjava, kaže, pre 3 meseca uzeo sam knjigu Moć u mislima ili Pobeda bez pobeđenih, nije ni bitno. I kaže, primenjivao sam vas obrazac, poželeo sam džip. Do tada sam vozio 100 jadina. I šta se desilo? Njegov tast ode kod lekara, zbog vida zabranjeno mu da vozi. I on dolazi ovome i kaže, poklonit ću ti džip po 2 uslova. Ne smeš da ga prodaš, a pošto si automehaničar, sam ćeš da ga popravljaš. I on sad meni kaže, ja zarađujem, to je bilo pre 3-4 godine, 350 evra. Mog 100 jadina mogao sam da popravim za 500 dinara. A ovo čudo izvuče mi negde 550 evra. Odlična priča, treba razmisliti o svojim željama. Koji je treći korak? Da jednostavno osetite. Osetite povoljni završetak vaše želje. Ako je u pitanju, recimo, posao, zadovoljni ste i radnim mestom i primanjima, što je izuzetno bitno. Ako su u pitanju međuljudski odnosi, isto osetite to zadovoljstvo. Četvrti korak je posebno molitva Bogu, pomireni sa njegovom voljom. Peti korak je takođe važan. Prosto osetite da vam se želja već ostvarila. I prestanite da razmišljate o vremenu, da li će sutra, preko sutra i ne znam kada. Desit će se onda kad bude potrebno. Šesti korak. Učinite nešto po tom uverenju da je želja već ostvarila. Često dolaze studenti, zastoj, pa onda kad im se otvori ovde, oni na 3. godini, a već kupe futrolu za diplomu. Ili, recimo slučaj iz Kragujevca, Novog Sada, oni dugotrajni procesi u vezi sa stanom. Kupe privezak za ključeve. I 7. korak je tek povratak u materijalnu stvarnost. Znači, 6 koraka je duhovna priprema, 7. korak povratak u materijalnu stvarnost, gde sagledavate šta treba na fizičkom, materijalnom planu činiti da bi pripremljena želja bila ostvarena. Recimo, ja sam nekako završetak svoje mirovnine
predavao psihologiju uspeha na fakultetu za trgovinu i bankarstvo. I u početku ja sam se pridržavao, predavao sam psihologiju uspeha. Pridržavao sam se onome što je osnova psihologije uspeha. Odluka da se nešto čini, činjenje i praćenje učinaka. I studenti su bili napredni, ali nisu bili najbolji. Onda sam istraživao i našao koji je to način obrazovanja, vaspitanja, učenja, kada ljudi postaju i dižu se ka samom vrhu. To je ta duhovna priprema. Ovi sedam koraka su osnova u toj duhovnoj pripremi. Evo ovde sam izložio teorijski, kažem, na seminarima, na radionicama, sve to radimo praktično. I da vam na kraju ispričam jednu zanimljivu, toliko zanimljivu priču, jer ako čovjek ne probudi desnu moždanu stranu, a ona voli neočekivano, paradokse, onda nismo učinili dovoljno za svoju biohemiju. U ovom slučaju nadam se da ćemo podstaknuti epifizu da pokrenu hormone zadovoljstva, endorfine, a oni da čačnu hipotalamus, da malo probudimo i rado slučeći, recimo, serotonin. Ja naročito volim priče o deci. I to istinite priče. Imam unučicu, zove se Galina. Pre pola godine, znači imala je 4 godine, dolazi ona meni i kaže: nikad više nemoj da me ubeđuje, nemoj da me teraš kod lekara. Oni nisu normalni. Sad je gledao, pitam, zašto lekari nisu normalni? Kaže: deda, ona mi je usisivačem prala uši. Zamislite, u tetinjoj glavi. I onda sam ja ubeđivo, nije to usisivač. Zamislite detinji mozak kad vidi ono prilazi. Evo, ako ima pitanja, izvolite.